Kada je postao otac, gospodin Vlada Arsenović rešio je da prestane da puši. Rođenje ćerke je za ovog čoveka bio dovoljno dobar razlog da se odrekne svog dotadašnjeg poroka, tako da se danas može pohvaliti da već 42 godine nije zapalio cigaru. Pušio sam dosta od 19. godine svoje, ali sam ostavio duvan 29. marta 1977. godine kad se moja ćerka rodila. U čast moje ćerke sam ostavio jedne rake razlog i imao sam 15 dana pola kutije u džepu i samo sam pipao tuje i nisam propušio i evo, hvala Bogu, ni dan danas ne pušim. Kako kaže ovaj čovjek, kada imate dobar razlog i jaku volju, lako se možete odreći svakog poroka. Lako je ostaviti. Lako je, ali ako ne može, date imate ono strastveni pušači pa razne izgovore, neka razmisli dobro, neka nađe dobar razlog i kaže to je razlog i onda postavlja pušenje. Gospodin Vlada Arsenović danas se trudi da zdravo živi, a na Svetski dan bez duvanskog dima koji se obeležava 31. maja obišao je i štand Obrenovačkog doma zdravlja. Ovoga dana lekari Doma zdravlja Obrenovac pod sloganom Ne dozvolite da zbog duvana izgubite dah obeležili su Svetski dan bez duvanskog dima. Ovom prilikom građanima je meren krvni pritisak, a deljeni su i savjeti o zdravim stilovima života. Mi smo se okupili upravo da bi skrenuli pažnju na štetnost duvanskog dima i pušenja, kako aktivnog, tako i pasivnog. Ono što je važno istaći kad su podaci u pitanju Svetske zdravstvene organizacije je da je pušenje zastupljeno u svetu i da puši u svetu oko više od milijardu ljudi. A kad je Srbija u pitanju, recimo naša populacija, da kažem, starijih od 15 godina zauzima mesto pušača i tu spada u nekih 35% pušača. Znači to su stari od 15. godine života. Lekari Doma zdravlja ovoga dana želeli su da skrenu pažnju javnosti o štetnim efektima upotrebe duvana kao i izlaganja duvanskom dimu. Dokazana je naravno štetnost duvanskog dima i da je on faktor rizika vrlo značajan kada su mnoge bolesti u pitanju, prvenstveno mislim na hronično nezarazne bolesti, a to su kardiovaskularne bolesti, na prvom mjestu to je akutni infarkt miokarda, angina pectoris i moždani udar, odnosno šlog, a veoma značajan je i kada su u pitanju maligne bolesti. Na prvom mjestu tu su rak pluća, ali i druge maligne bolesti kao što su rak dojke, rak debelog creva, rak grlića materice, znači sve su maligne bolesti i povezane sa, da kažem, pojavom, pušenjem kao faktorom rizika. Činjenica da skoro trećina stanovnika Srbije puši govori nam da još uvek u našoj zemlji ne postoji dovoljno razvijena svest o štetnosti upotrebe duvana. Mislim da ima pomaka u svakom slučaju, ali, kažem, teže je, vrlo je teško i, nažalost, odlučuje se na takav korak jedino kad dođu do nekih ozbiljnih zdravstvenih problema. Znači, kada se desi zdravstveni problem, onda se automatski prekide sa pušenjem, znači, prihvataju se savjeti, zdravi stilova života, ali do tada, bojim se da nije tako baš zastupljeno. Lekari Doma zdravlja ovoga dana poslali su jasnu poruku. Štetnost duvanskog dima je velika i procenjuje se da će 800.000 sadašnjih pušača prevremeno umreti ukoliko ne ostave ovaj porok i ne promene svoje životne navike.